Znaš kako je dobro, stvarno, yes. Šta imaš od tetovaža? Pa imam. Imam ih dosta. Imam tu krug, plavi krug, koji je za decu dijabetičare, pošto je to, inače, simbol, plavi krug je simbol dece dijabetičara, ja sam dijabetičar, ja sam šećeraš, što bi rekao Teša. Bure. Do, ja sam bure. Ja sam bure, ja sam šećerašica, da ne budemo seksisti. Ovde imam kalm, molekul. Dobro. Imam tu isto patience, imam neke rune ovde. Koje, jedno je success, drugo je balans. Jedno postižem, sa balansom sam još uvek na vi. A kako balans možda bude sa strane? Pa zato što je to dve strane mene, ja sam zapravo podvojena. Imam tu krofenu za sestričinu. Imam tu jedan broj. Imam tu broj jedan, pazi. Ne znam. Jedan broj. A ne, ja ne vidim. A ne možeš, niko ne vidi. Bez naočara. Da, ja isto slabo vidim, ali taj broj mi je vrlo čudan. To mi je inače numerološki kod sa kojim... koji sam u zbiru sa nekoliko ljudi u životu i svako je neka luda priča, znači ono, ne sadaš. Imam, ne znam, mindfuck, imam, na leđima nije lepo kad ti nije lepo, najružnijim fantom koji bukvalno možeš da vidiš. Znači, ako ikad poželiš da uradiš neku tetovažu, da me pitaš kojim fantom ne želiš da uradiš, ja bih ti slikala taj baš loše. Imam sve cool na nozi, kao zašto će uvijek biti sve cool, tako imam tri tačke za miksu frizera i tako. Imaš 70 različitih tetova, koliko si ih nabrala? Ne znam, 20 mislim da ih imam sada trenutno. Ukupno, da. Imam nekog vanzemaljca isto na stopalu i gazi imam na stopalu. Da, ja se nikad nisam tetovirao i uvek sam to teo da pitam nekoga, ali mi je bilo glupo. Jel boli kad se... Ali eto mene. Da, eto tebe, kad si već tu. Jel boli kad se tetoviraš? Ne. Ne, zato što ti je jedan vrlo specifičan bol koji možeš da osetiš. Muškarci to ne znaju, ja ženama uvek objašnjam, oni stari epilatori što su bili što kao ovako čupkaju. Da, e tako boli. Iritira te, nervira te, ali posle nekog trenutka utrneš, nije ti ništa. Budeš skroz okej. Tako da, okej, ja volim jako tetovaže, moja mama ne voli što ja volim tetovaže, inače prva tetovaža mi je ovde Hope, jer mi se mama zove Nada, pokušala sam neko da je bacim šliht, bilo kako bi mi odobrila to, već posle druge je bilo ono baš u lošem stanju, zašto se uopšte tetoviram, posle 20 je prestala da mi bilo šta priča, a kad sam probušila nos, nije mi se javljala, mislim, mesec dana na telefon. A da li tebi smeta, mislim, kad se neko šali na račun tvog fizičkog izgleda, ako nije zlonamerno? Ne. Pa ja se stalno šalim na račun svog izgleda. Rekla sam ti malo prije, ne znam kako da proučam bubicu, zašto imam velike grudi. Ne da nemam grudi, nego ono... Znači, ne sad. Da. Ali uvek se šalim na to. I na kontu toga i na kontu dijabetesa uvek bacam neke fore. Kad me ljudi kao pitaju, hoćeš šećer u kafu? Ja kažem, ne, imam, hvala. Da. I tako te stvari. Ono, to radim stalno. Da, ali nije...